Naći ćemo poslanicu Jakobljevu. Čitat ćemo iz prve glave od drugog do četvrtog stiha. Poslanica Jakobljeva, prva glava od drugog do četvrtog stiha, Božja reč kaže: svaku radost imajte, braćo moja, kada padate u različite napasti, znajući da kušanje vaše vere gradi trpljenje, a trpljenje neka delo dovršuje, da budete savršeni i celi bez ikakve mane. Neko je rekao da od svih novozavetnih knjiga poslanica Jakovljeva je najmanje teološka. Najmanje tu, iako ima naravno, najmanje nalazimo doktrina i teorije. U Jakovljevoj poslanici bukvalno jedna za drugom, poput rafala, pucaju praktične hrišćanske istine. Jedna za drugom. I Jakov kao propovednik i kao pisac je jedan izuzetno, i kada čitate, jedan izuzetno neposredan, nije neposredan propovednik. Ni malo ne uvija svoju poruku. Ni malo ne prilagođava. Uopšte nije taktičan. On se u prvom stihu, vidimo, predstavlja od Jakova, toga i toga, tima i tima, i odmah u drugom stihu, bam, neverovatna Božja istina i predivno ohrabrenje koje nam daje. Jakov je bio propovednik crkve u Jerusalimu i on piše ovo što govori i u svojoj crkvi, ali piše i svim vernima širom sveta. Neverovatan problem kojeg su već prva crkva imali, rana crkva imali, jesu bili tradicionalni, nominalni hrišćani. Ili neki Jevreji koji su za sebe smatrali da, samo zato što su Jevreji, da time su, da se njima sve u redu i da su time oni spašeni. Ali isto tako i neki hrišćani, čak u vreme, pazite, prvog veka, kada je Gospod Isus Hrist hodao zemlju, u vreme apostola, u vreme pisanja Novog Zaveta, neshvatljivo, imaju problema sa nominalnim hrišćanima. Šta su nominalni hrišćani? To su ljudi koji su rođeni u nekoj tradicionalnoj crkvi i zato što su tamo rođeni, nastavljaju da dolaze u tu crkvu, ispunjavaju određene običaje, ispunjavaju određena pravila i praksu i to je to. Jednostavno na taj način počinje i na taj način se završava njihov religiozan život. Tu duhovnosti nema, tu spasenja nema, tu nema prave istinske promene na novorođenja Duhom Svetim. I to je ono što Jakov naglašava u ovoj poslanici. U teoriji nominalni hrišćani možda poznaju dosta, možda znaju dosta, ali im Bog nikada nije promenio život i nikada ih nije nanovo rodio Duhom Svetim. A kako je to Jakov mogao da zna? Pa to je bilo očigledno, jer se praktičan život nije promenio. Hrišćanstvo, kada zaista doživimo Gospoda Isusa Hrista i kada zaista doživimo spasenje, hrišćanstvo utiče na svaki aspekt našeg života. Počeš od razmišljanja, naših planova, do naših reči, do toga s kim se družimo, do toga na kakva mesta idemo, do toga kako se ponašamo, sve hrišćanstvo mora da utiče apsolutno na sve. Ne može da se priča jedno, a da se živi drugo. To onda nije hrišćanstvo. Zato Jakov naglašava kroz celu poslanicu i podsjeća hrišćane i oni koji se nazivaju hrišćanima, da ne možemo samo da budemo slušači reči, znači slušamo propovedi, čitamo Božju reč i tako dalje, a da ne budemo i tvorci. Moramo da budemo i slušači i tvorci. Jedno uz drugo mora da ide. Tako i vera, ako nema dela, mrtva je po sebi. Mi smo svedoci da oko nas jeste sve više ljudi koji baš zbog toga što ne poznaju Gospoda Isusa Hrista, između ostalog, ili neki koji poznaju, ali su pali duhovno,
Sve više ljudi je u depresiji, bolesni su od briga, od nervoze, piju lekove, uznemireni su, paniče, ne mogu da se suoče sa surovom realnošću života. Ne, oni koji nemaju, depresivni su jer nemaju. Oni koji nešto imaju, depresivni su jer se boje da to što, malo što imaju ne izgube. Sve u svemu oko nas, hiljade ljudi, poput gomile zombija, tumara oko. Hiljade ljudi koji ne mogu bez nekoliko lekića dnevno, bez nekoliko čašica rakije dnevno, bez nekoliko piva. Ljudi koji ne mogu, onda isti ti ljudi koji su na lekovima i alkoholu se gade bezbožnoj omladini koja se drogira, kao da se oni ne drogiraju. Danas se promovišu bezopasne takozvane lake droge, ponovo iz istog razloga kao i ovi što se na druge načine drogiraju, zato što ne mogu da se suoče sa surovom realnošću života. Ponovo zašto? Zato što nemaju Isusa Hrista kao svog spasitelja. Nemaju Isusa Hrista kao svog spasitelja. Svi oko nas su na nečemu. Jer jedino za šta imaju da žive jeste ovaj život. Oni ne znaju da postoji nešto posle. A onda i ovaj život im ne ide kako treba. I ovaj život im se ne sviđa. Ni ovaj život nisu uspeli da urede, da im bude lagodan, da uživaju, da sve bude u redu. Znači nemaju ništa. I onda poput zombija kljukaju se na svaki mogući način samo da ubiju svoju svest, da ne gledaju, da ne proživljavaju ovaj život. I onda dolazimo do činjenice da više nego ikada čujemo da se ljudi ubijaju, kucaju u sebe, bese se, skaču sa mostova i šta ti ja znam. I to mladi ljudi, ne znam ti ja šta, mladi ljudi, jer nemaju nikakvog nada, nemaju nikakvog rešenja. Apsolutno žive u potpunom mraku, ne shvatajući zašto ima uopšte da se živi? Ali ono što je zaista šokantno i neshvatljivo jesu hrišćani koji se ponašaju i žive isto kao gore navedeni. I onda vidimo da neki koji se zovu hrišćanima na kraju čak i uzmu sebi život. I onda nam je normalno, dođe nam na um misao, tu definitivno nešto nije kako treba. Kakvo je to današnje hrišćanstvo? Kada ljudi za neke, da kažemo, sitnice su spremni sebi da presude, a vidimo prve hrišćane gde ih žive spaljuju, znate, potapaju ih u smolu i onda ih žive upale da budu baklje na orgijama rimskih vlasti. I to su oni trpeli, to su oni shvatali kao normalno, e pa to je hrišćanstvo. Ono što prva stvar kada se suočavamo sa napastima, prva stvar koju moramo da prelomimo u svojoj glavi i da shvatimo u svojoj glavi jeste da hrišćanstvo je jedna izuzetno radikalna ideja. Hrišćanstvo nije nešto pa eto simpatično, ružičasto, lepo, interesantno, jedan lep dodatak da začinimo svoj život. Ne, hrišćanski život je jedan totalno radikalan, drugačiji život od svega što možemo da vidimo oko nas. I isto tako, da bismo mogli da preživimo i ostanemo normalni u svim napastima koje će da nas hvataju, koje ćemo da doživljavamo u hrišćanskom životu, i to moramo radikalno da shvatimo. I evo šta kaže, i to nisam izmislio ja, znate, znači, nemojte sad da se razmišljate da li ovaj Stefan normalan, evo šta kaže Jakov. Svaku radost imajte, braćo moja, kad padate u različite napasti. Znači, radikalni hrišćanski odgovor na napasti i probleme jeste da smo radosni. Pa da li je ovo normalno? Pa nije. Da li je ovo prirodno? Nije. Da li je ovo ljudski, da se raduješ kad prolaziš kroz napasti? Nije. To normalno nije. Ali je hrišćanski. Ali je duhovno. Kada radikalno pristupimo napastima, onda ih ne smatramo iznenađenjem. To je prva stvar koju moramo da razbijemo u svom razmišljanju. Da bismo lakše savladali
jednu po jednu napast, iskušenje u našem životu. Da bismo prihvatili nevolje sa radošću, prvo što trebamo jeste da prestanemo da se iznenađujemo kada dođe nevolja, iskušenje i napast u našem životu. Dokle, znate, neverovatno je, vidimo da duhovni i verni ljudi pre nas prolazi kroz napasti, razne iskušenja, razne nevolje. Vidimo da kroz celu istoriju duhovni i verni ljudi prolaze kroz iskušenja, napasti i nevolje. I onda, ako smo i mi verni ljudi, dođu i na nas iskušenje i napast. A mi kažemo, otkud ovo, ja, pa kako meni, pa otkud sad ovo nisam očekivao, a šta smo očekivali? Šta smo to onda očekivali? Evo šta kaže Petar. Petar koji je na kraju svoj život završio naopačke razapet na krstu. Ljubazni, ne čudite se vrućini koja vam se događa za kušanje vaše, kao da vam se nešto novo događa, kaže Petar ranim hrišćanima. Šta se čudite? Da to nešto novo, pa od početka, pa pogledajte onoga koji je začetnik naše vere, pogledajte našeg spasitelja kako je živeo, kako je služio i kako je završio. Non stop kroz napasti i na kraju na kakav način. I zašto se onda čudimo? Zašto nam je to iznenađenje? Ja ovo prvo govorim sebi. Ja nisam ovdje došao vama da solim pamet zato što vi trebate ovo. Ja prvi trebam istinu. Ja se prvi nešto sve iznenađujem kad dođu napasti. Ja se prvi iznenađujem nešto kad Sotona napadne i iskušam. Nemojmo se iznenađivati. Nemojmo, to je jedan normalan i sastavan deo našeg života. Ali isto tako nekada hrišćani misle, naivno misle, da ako budu poslušni Gospodu i ako budu bili verni Gospodu, živjeli po Božjoj reči, živjeli u duhu, da će onda biti lišeni nevolja i napasti. I zaista imate, ja sam imao ljude koji su mi prilazili i pitali, evo Stefane, ne znam neki konkretan greh u svom životu. Znam normalno da sam grešan i sve, trudim se, ali prolazim kroz ovaj problem, ne znam zašto me Gospod disciplinira. Iako napast može da bude Božja disciplina, nemojte da mislite da time što živimo kako treba i što živimo po duhu, da i ako živimo hrišćanski, da ćemo zbog toga biti pošteđeni napasti nevolji problema. Nećemo. Tek tada kreću. Tek tada sotonski napadi kreću. Kad živiš da te baš briga, da preživljavaš hrišćanski život i da ti nije stalo ni do čega, ne zanima te ništa, to je ekstra. To je najbolji način da nemaš nikakav problem. Nisi nikakav pretnja Sotoni, uživancija živa. Ali kada rešiš da hrišćanski život nećeš samo da proživiš, nego da ćeš da živiš za Gospoda, da ćeš da radiš za Gospoda, da ćeš da služiš Gospodu, onda budi siguran da ćeš doživjeti napasti. Radikalan pristup nevoljama sa radošću ne isključuje emotivnu bol. Želim da pojasnim na što mislim. Pristupiti u radosti nevoljama ne znači da trebamo da potisnemo emocije. Desi nam se nešto tragično i tužno, to ne znači sad greh je da plačemo. Nije. Apsolutno nije. Ne trebamo da se bavimo kako nam je sve jedno. Iako smo radosni u svome srcu, iako znamo da Gospod sve drži u svojim rukama, ne trebamo da se pravimo kako sve je super. Kako neki life coachevi kažu, znaš, kada prolaziš kroz tugu, kad si tužan, ti se na silu smeji. Misli pozitivno, pa šta bre crno pozitivno? Kad nema ništa pozitivno, na šta pozitivno da misli? Ne trebamo da suzbijamo u sebi emocije i da se pravimo kako je sve u redu i kako smo srećni, a tužni smo. Ne, Božja reč kaže, plačite sa tužnima i radujte se sa radosnima. Jedno i drugo je za hrišćanina. Kada je Gospod Isus Hrist došao kod Lazarevog groba, Marija je plakala, Lazareva sestra. On nije rekao, Marija, kako si bre neduhovna, kako bre tako plačeš? Ne, šta je Isus uradio? Kaže, i zaplaka gorko. Gorko je plakala.
plakao. I Isus je plakao jer mu je bilo žao. Žao i bola koje prolaze Lazareve sestre, žao cele situacije. Plačite sa plačnima, radujte se sa radosnim. Zato nismo ni telesni, niti neduhovni kada ispoljimo emocije. Dok prolazimo kroz teške momente i dok prolazimo kroz napasti u našem duhovnom životu. Ali kao što sam pomenuo već, radikalan pristup nevoljama uopšte nije prirodan čovjeku. Uopšte nije prirodan čovjeku. Iako mi koji verujemo prolazimo i kroz tugu i kroz suze, mi to ne doživljavamo kao neverni ljudi. To nama nije isto. Da ne žalite kao i ostali koji nemaju nada, kaže u Solunjani. Čovjek koji živi u telu, on nema nikakve nade i nikakvog svetla u svom mraku. Međutim, to nije tako kod nas koji verujemo. U sred naših briga, u sred naših suza, mi imamo jedno čvrsto pouzdanje koje se ne menja. Koliko god nam bilo teško i koliko god suze ronili, mi u istom trenutku imamo jedan temelj, jedno čvrsto pouzdanje koje ne može ništa da pomeri. A to je da znamo da onima koji ljube Boga, sve ide na dobro koji su pozvani po namerenju. Šta god da prolaziš u svom životu, šta god da ti se dešava, koliko god te bolelo u tom trenutku, koliko god bila velika nepravda, koliko god ti nije jasno čemu sve to, znaš da onima koji ljube Gospoda, ti ljubiš Gospoda, ti si dete Bože, na kraju sve ide na dobro. Znači i najveće zlo, i najveći problem, i najveću napast, i najveće iskušenje, na kraju će sve mogući Bog, na neki način, na koji će ti se otkriti pre ili kasnije, okrenuti na dobro. Telesan čovjek ovo ne može da shvati. Ovo se telesnom čovjeku čini ludost. Ali mi kao verni ljudi moramo da imamo na umu da čak i najveće tragedije i problemi na kraju Gospod ih okrene na dobro. Večerom dolazi plač, a jutrom radost, kaže Psalam 35. Dakle, naše nevolje neće trajati večno. Već kako kaže psalmista, radost će doći već ujutro. Doći jako brzo. Koji su sa suzama sijali, neka žanju sa pevanjem, ide i plače koji nosi seme da sije, poći će sa pesmom noseći snopove svoje, kaže Psalm 126, 5 i 6. Hrišćanski život nije ružičast, nije ispunjen dugama i ljubičastim jednorozima koji skakuću po zelenim livadama, nekada plačemo od muke, nekada plačemo od jada i nepravde dok sijemo, znači dok radimo za Gospoda, ali Božja reč nas hrabri i uverava nas da nećemo još dugo trpeti nepravdu, da nećemo još dugo trpeti muku. Dolazi dan, blizu je taj dan kada ćemo sa pesmom nositi snopove svoje. Sij, brate, sij, sestro, bez obzira što je teško, nastavi da radiš za Gospoda i vidjet ćeš da će Gospod to nagraditi i vidjet ćeš da će Gospod dati ogroman rod kojeg ćeš sa radosti i sa pesmom da nosiš. Ako ne pre, onda kada stanemo pred Hrista na Hristovom sudu, primit ćemo nagradu za večnu, nagradu za vernu službu. Također mi trebamo da izaberemo da imamo ovakav stav praktičkom životu. Mi trebamo da izaberemo da imamo ovakav stav. Moraš ti da se odlučiš da ćeš kada dođe briga, napast, iskušenje pred tobom, ti moraš da kažeš, e, ja neću na svoju snagu, ja neću na svoj način, ja neću kako ja hoću, nego ću kako kaže Božja reč. Kada kupiš čizme na kojima piše 100% vodootporne, to je sve lepo i fino dok ne padne kiša i ne zagaziš u vodu. Tek kada zagaziš u vodu, ti možeš sigurno da znaš da su te čizme vodootporne, ako nisu puste. Isto i sa našom verom. Svako može da kaže kako veruje u Gospoda. Pogotovo kada nam je sve potamano. Kada redovno legne blata, kada redovno je sve kako smo isplanirali, kada u životu smo poređali stvari kako treba, kad te auto dobro služi, kad si situiran, kad ovoga. Verujem u Gospoda. Kako ne verujem? Pa to je fantastično. Ali, tek kada dođe iskušenje, tek kada dođe problem,
Tek kada dođe težak udarac, zapazite, Sotona zna gde da nas udari, svakog od nas na jedan specifičan i poseban način. Tek tada ti testiraš svoju veru da vidiš veruješ li zaista u Gospoda ili ti je vera nominalna kao kod svih okolo. Tek tada kada zagaziš u nevoj. Kada dođemo u napast, mi smo tada pred jednim izborom. Da li ću se potpuno osloniti na Gospoda i pouzdati se u njegovu reč ili ipak ne. Mi trebamo da odlučimo i prihvatimo radikalan stav da nevolje tretiramo sa radošću. Meni ovo nije lako da kažem, niti je meni ovo prirodno stvar koju sam potpuno savladao, pa sad časkom vama da objasnim. Ja prolazim kroz duhovnu školu gde me Gospod sa raznih strana drži da se ne uzoholim i gde me gradi koristeći napasti, napasti koje ja kao i vi trebam da prihvatim sa radošću. Jer znam da kada prođem kroz njih, da će Gospoda me ojača i duhovno unaprijediti. Ali da bismo mogli sa radošću da prihvatimo napasti, takođe je veoma važno da razumemo na koji način Bog koristi napasti. Kako Bog radi sa napastima? Prvo, napasti i iskušenja nisu od Boga, nego od Sotona. Ali Gospod, svemogući Bog, iskorišćava to zlo koje Sotona čini, koje je naše telo, mnoge napasti imamo radi nas prvih, to trebamo da razumemo. I mnoge napasti su nam posledica našeg ponašanja i naših odluka. Ali Bog sve to zlo koristi na dobro, okrene na dobro. Bog je suveren nad svakom napasti ili nadu. To je istina koja mora da nam se ureže u mozak. Bog je suveren u svakoj napasti i nemoj. Znajući da kušanje vaše vere gradi trpljenje. Postoje radikalni arminijanci koji zamišljaju Boga kao nekog slabog, zbunjenog, daleko u oblacima, koji prosto kada vidi na nevolje na zemlji, on se sav začudi i sav se zabrini. Takvi kažu da napasti, nevolji i problemi nisu deo Božjeg plana. Čak idu toliko daleko u tom ekstremu gde kažu da Bog ne zna, pazite, dobro ste čuli, da Bog ne zna šta ćemo mi da uradimo i šta ćemo mi da obluđimo i samim time on ne može da reaguje. On dok